Zdravo svima, ja sam Milica i dobrodošli na Fashtube kanal. Danas su tu sa mnom moj brat Bogdan i moja sestra Helena. Danas radimo ko me bolje poznaje. Ja te bolje poznajem. Pa to ćemo da vidimo. Ja. To ćemo da vidimo. Ja. To ćemo tek da vidimo. Sam šišala. Ja. Kako to radi? Ok, uglavnom, sada ćete vidjeti ko me poznaje Bogdan ili Helena. I ostavite tu, subscribeujte se i kliknite na zvonce da biste vidjeli još videa na ovom kanalu i možemo da krenemo na video. Prvo pitanje je da li se plašim nečeg i ako se plašim, čega se ja to plašim? Plašiš se... Mra. Ne. Plašiš se... Imaš još jednu šansu i posle toga... Nastavnik? Ne. Ne plašim se ničega. Zašto? Ja mislim da se ti ne plašiš ničega. Stvarno? Da. Se ti plašiš ničega? Ne. Tačan je odgovor. Idemo drugo pitanje. Šta sam govorila da ću da budem kad porastem kao mala? Pevačica. Ne. Jeste. Pevačica? Ne. Pa mi ovako ovo. Mađaničarka? Ne. A bi... Bogdane, kako to ne znam? Pevačica? Ne. Mislim, i to da, ali to kad sam bila starija, ali baš sam bila mala. Kasir? Da. Vodoinstalater? Ne. Nešto. Frizerka. Jo! Pevačica? Ne. Frizer? Da. Kako? Koja mi je omiljena princeza? Ona žaba, ona. A? Ona je što poljubi žabu po postane princ. Mala sirena? Ne. Zašto si mislim da mi je mala sirena omiljena princeza? Ne znam, ti pisam. Imaš još jednu šansu. Pepeljuga? Ne. Bela. Ko je Bela? Iz Lepotice iz Vrha. Rožica? Ne. Pošto ti spava na lepotici. Ne. To je isto. Smjena? Ne. Zlatokosa? Ne. Mala sirena? Ne. Princeza i žabac, ona... Ne. Evo što poljubila žabca. Ne. Stvarno ne mogu, više ih nema. Ima. Koji? Bela. Ovako, ja sam imala, mislim, kum mi je dao 5 imena, ali ja znam samo 4, ne znam da mogu se setim 5. A ko je da nabrojim? Da nabrojiš 4 imena. Milica. Radmila. Dobro. Sofija. Dobro. Sofijka. Radmila kam. I? Šalina. Jao. Ajde, Bogdane. Anastasija. Ne. Sada mi se... Ne. Ajde, Bogdane, nije to. A znam to. A znaš. Zašto? Samo mene. Počinje na J. I neobično. Jelisaveta. Ne. Jelena. Ne. Jovana. Ne. Ne može se. Ne. Jefimija. Jefimija? Yeah. Znam da je bila jedna Sofija. Dobro. Radovika? Ne. Radmila. Radmila. I ajde još jednu. Tam, param. Anastasija? Ne. Stvarno ne mogu pogodim. Ne možeš?
Je femija. Himija. Da. Ovako, zadnje pitanje je šta sam sve trenirala. Ovo je jako teško. Gimnastiku, Da. hip-hop, Da. odbojku. Ne. Znaš da svi misle da sam Plivanje. Da. Plivanje. Može, ti se htio čega se ja nisam shvatila pravo. 2 sam pogodio. 2 si pogodio? Ne. Plivanje, gimnastiku, Hip-hop. hip-hop. Još jedan sport. Ajde. Reketi. Tenis. 2 reketa ima. Badminton. Badminton. Bravo. Znam si trenirala hip-hop. Dobro. Plivanje. Dobro. Sam spomenula balet. Ne. Ok, balet. Dobro. I možda Badminton. da. Jes. Trenirala sam vjerojatno još nešto. Ali molim se. I Ples. ja sam ples. Nadam se da vam se svidio ovaj video, vidjeli ste kome bolje poznajete. Lajkujte ga. Lajkujte ga, dole komentarište šta bi još želi da vidite. Subscribe-ite se. Subscribe-ite se, kliknite na zvonce i da, Ako vidimo se niste, sljedećeg ako jes. puta. Ćao! Ćao. Ćao. Ćao!